Kako bi mu šamarčinu svezao, bog tebo... Usro bi ga uvijek. Možeš. Jesi bio tu tad? Tamara sad odjednom došla dole, znaš Uroše. Čuješ Uroše, sad je odjednom došla dole i neće da se makne. A mogla mi je ustupiti krevet da bi sami prešao ko žanje. I sad ona kao pičkava mater da ona odluči. Sram je bilo. Moraš da razumeš da je otišla zbog mene. Isprostila nas od ljubača. Ona gori pičkava mater. U decembru i ne možda. Nesam mi. Ja mislila da nije potreba, ali nije sigurno. Ne, moja baš stara. I ja vidim i onda po svemi okrani. Ja mnogo volim taj jok. Ne, nego sam htjela svojiti. Mnogo lepši, mnogo lepši. Mene što se ne. Sad sam rekla da mi kupe, ako su me čuli da mi kupe neki šoci, džusi. Neka je volim. Samo što sam se uvojela lijepo. Biće bolje. Znači,